E sada onaj čovjek što je čitao o nama, on ide da nađe te ljude o kojima je čitao. Taj pejgamberov umet, znate šta je taj pejgamberov umet, ljudi? To je Bog uzvišeni kaže, hajre umetin, uhriđet li nas. To su najbolji ljudi koji su ikad živjeli na zemlji. Najbolji ljudi. Ko? Muslimani. I sad zamislite, čovjek negdje tamo čito u Holandiji, u Belgiji, čito islam. Kaj mani Arabi je su ovo dobro. Odo ja da živim s tim ljudima. Oni se vole, pomažu. Oni vole čistoću, jer je pola vjere čistoća. I krenuo on, taj došao, i evo ga u Zavidoviće i vidi Amunare. Ovde su oni. Ovde žive ovi najbolji ljudi. I dođe, vidi, smeće pobacano na obalu Bosne. Kaj nisu ovde, ovo je neka greška. Dođe, ne govori Himzo i Ramo, posvađali se zbog međe. Kaj nisu ovo. Dođe u ovaj Lukavac i prođe kroz selo, putevi tjesni. Svi ogradu iznijeli u put. Niko ne da maket. Ne mogu se dva auta mimoići. Ne znam, ja sam prvi put, ali govorim u našim selima i svi, možda u vas nije, nemojte vi sad uzeti meni za zlo. A ja sam čitao, veli on, ja sam čitao, ima tamo pitanje, šta je moje? Muslimani se pitaju svako jutro, šta je moje? Moje je ono što podije. Znači, moje je ono što je iza ograde, što sam dao uput, to je moje. Ovo vam iza ograde nije moje. I onda fino taj divni čovjek iz Holandije, Belgije, koji je želio da bude musliman, da živi s nama, sa najboljim ljudima, hajre umetin uhriđet li nas, kaže, hvala Bogu da sam ja upoznao islam prije nego što sam upoznao muslimane. Jer ovi muslimani od islama imaju samo simbole. Kandilje upale, hej. Kad ti vidiš to čudo od kandilja, od dna do vrha Munare gori svjetlo. Od dna do vrha Munare. A srca nam zatamljena zavidnošću. Mi to, braćo i sestre, to što ne živimo vjeru, mi to nadoknađujemo ovako, evo ovim večerima Kur'ana, ovim manifestacijama, i mi ćemo sad večeras otići kući sretni. Baš nam je bilo lijepo. Zadovoljili smo se. I mora nam biti heftu. 15 dana. Niko neće klanjati više jedan rekjat, niko neće otići obići bolesnika, niko neće otići pomoći komši ili komšinici, niko neće podijeliti Marku sadake više. Hoće li se išta promijeniti posle večeras? Neće. Molim Allaha da nas pomogne. Amin.